Dobar večer, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti o tome gde je Srbija kada je reč o bezbednosti o saobraćaju i kao što znate, vreme godišnjih odmora i onda se prirodno stvaraju veće gužve, pa i veća mogućnost da se prosto dogode nezgode. Moj gost večeras, gospodin Damir Okanović, direktor Komiteta za bezbednost saobraćaja. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Evo, ja bih odmah na početku kažemo gde smo mi kada je reč o bezbednosti o saobraćaju, mi kad kažem mi mislim na Srbiju. Rekli smo pre emisije, smo evo razgovarali da je Švedska trenutno primjer ovako dobre prakse i da je tamo najmanje saobraćajnih nezgoda. Gde sad Srbija u odnosu na te evropske zemlje, da li uopšte može da se poredi? Švedska je lider u oblasti bezbednosti saobraćaja i to je otprilike neka država koja je nama uzor. Pored Švedske tu su Norveška, Danska, tu je Velika Britanija. Međutim, zašto su oni među najboljima i zašto oni imaju relativno jako mali broj poginulih? Pa ne nekom slučajnošću, ne zato što je tamo drugačija klima ili drugačiji vazduh, već prosto zato što su te države, pre svega u političkom smislu, još odavno rekle sledeće. Stradanje u saobraćaju nije nešto što se podrazumeva i mi nismo tu samo da brojimo mrtve. Mi možemo da sprečimo saobraćajne nezgode, ali moramo sistemski da radimo. Dakle, oni su krenuli pre nekih 40 godina sistemski da rade na tome da sprečavaju nastanak saobraćajnih nezgoda. Za tih 40 godina oni su dostigli određene rezultate. E, ono što je u Švedskoj urađeno pre 40 godina, kod nas se dešava tek poslednjih nekoliko godina. Dakle, mi prilično kasnimo za njima, ali smo krenuli pravim putem. 2015. godine vlada Srbije je usvojila nacionalnu strategiju bezbednosti saobraćaja, u kojoj vrlo jasno piše da mi kao država ne prihvatamo da stradamo u saobraćaju i vlada je zacrtala neke jako važne i dobre ciljeve, a to je da konkretno 2020. godine ni jedno jedino dete ne sme da pogine u saobraćajnim nezgodama, a da ukupan broj poginulih mora da se prepolovi konkretno u odnosu na 2011. godinu. Vrlo je važno što smo mi kao država zauzeli pravilan kurs. Ukoliko vi ne usmerite brod na pravilan kurs ili ukoliko nemate kurs, nijedan vam vetar nije povoljan. Dakle, država je zauzela ispravan stav, a sada je na svima onima koji su nadležni, koji se bave bezbednošću saobraćaja, da rade na tome da prestanemo da ginemo u saobraćaju. Konkretno, ono što najbitnije jeste da menjamo stavove ljudi, da menjamo svest, zatim da se staramo da imamo bezbedne puteve i naravno da imamo bezbedno vozilo. A zašto nije postojala volja ranije da se recimo u periodu pre 2012. godine takve stvari o kojima sada govorite reši da se negde uvede red u tu oblast bezbednosti u saobraćaju? Pa pre svega tema bezbednosti saobraćaja nije bilo važna. Dakle, na nekoj lestvici društvenih tema bezbedno saobraćaja nije bila ni blizu vrha. Vama je stradanje u saobraćaju prosto bio deo svakodnevnice i nešto sa čime smo mi se mirili. Dakle, na prvo mesto. Kako se to nekad govorilo, to je prosto da imate saobraćaj, to imate saobraćajni nezgoda, to je neki danak u krvi, motorizaciji i to je normalno. E, znači, sad imamo prekretnicu, to više nije normalno, to više nije nešto što se podrazumeva. Ne, to je nešto što mi ne želimo i protiv čega ćemo se boriti. Druga stvar, vama do pre nekoliko godina se bezbjednošću saobraćaja u državi, to jest najviše neki stupanj državnog službenika koji se time bavi bio načelnik uprave saobraćajne policije. I to je u lestvici MUP-a, čini mi se, neki šesti ili sedmi stepen. Ministar, državni sekretar, pomoćnik i ostalo. E, sad već imamo jako drugačiju situaciju. Znači, sada bezbjednosti saobraćaja priča predsednik države, priča premijer, pričaju ministri. Dakle, to je nešto što nismo razne, mogli da... Gledajte, to je nešto što nismo mogli da čujemo. Vi niste mogli da čujete pre 10 godina malo više da se recimo i ole neki važni državni funkcioner bavi problematikom bezbednosti saobraćaja. U tome se uopšte nije pričalo, to nije bila tema. E, sada je to tema, sada o tome pričaju najviši državni funkcioneri, kao država smo zvanično zauzeli stav da nećemo da ginemo u saobraćaju i zbog toga mi iz godine u godine imamo sve bolje rezultate. Ako se pitate gde smo mi sad, odnosno na pre 20 godina, mnogi će reći pa mnogo se sada više gine. Mi mnogo više sada stradamo, nikad nije bilo gore, svaki dan neko pogine. Ne, sada se gine mnogo manje. Znači, sada se konkretno... Piše. Tako je. Da. Znači, sada je to postala važna tema, o tome se više govori i zato ljudi negde imaju taj doživlje da je situacija mnogo lošija. Konkretno, evo, 97. godine, da se ne slažem, 1490 poginulih, čini mi se da je bilo. Dakle, tri puta više nego prošle godine. Ove godine nemam sad tačan podatak,
ali negde smo otprilike na 15% manje nego u istom periodu odnosno na prošlu godinu. Dakle, imamo značajan pad broja poginulih od početka godine, naročito od 3. aprila, od kada su usvojene izmene zakona o bezbednosti saobraćaja. Prošle godine 579 poginulih, što je svakako ogromna cifra, ali daleko manja u odnosu na, na neki prethodni godin. A zbog čega je jul ovako najrizičniji mesec? Ja sam pronašla taj podatak. Vi stalno napravite prosto na vozače da vode računa, ali posebno u julu, zašto? Obim saobraćaja, sa jedne strane, sa druge strane, a vi sad imate mnogo veći broj putnika vozilo nego inače. Dakle, ovo je period kada cele porodice idu na putovanja i kada se sudare dva automobila nećete imati dva ili tri povređena, nego ćete imati 7 ili 8 povređenih. Zbog toga su jul i avgust najkrvaviji meseci. Takođe ne smemo zaboraviti tranzit. Dakle, veliki broj vozila iz zapadne Evrope u Malu Aziju i obrnuto. Oni takođe utiču na našu statistiku. Ja očekujem da će s uvođenjem merenja prosečne brzine broj stradalih na autoputu biti znatno manji. Pogotovo se nadam da će naši dragi gosti koji tranzitiraju malo spustiti, odnosno skinuti nogu sa gasa. Meni se lično čini da je vezivanje pojaseva ovako nešto što je bilo najteže natarati ljude da rade i vi stalno napravite da se i ljudi koji sede, dakle i za suvozača takođe vezuju da i za vozača, da to uopšte ne važi samo za suvozača i za vozača i da je tu baš onako veliki problem. Pa još nismo po znacima navoda natirali ljudi i prosto nije ni baš ni dobar pristup da stalno ljude na nešto teramo. Dobro, ja sam naravno svoričan. Naravno, shvatio sam u potpunosti. Gledajte ovako, ajmo da se vratimo na Švedsku, na Veliku Britaniju. Tamo su 70. godina imali polemike koje se dan danas kod nas vode. Dakle, tamo su 70. godina pričali tome da li je vezivanje pojasa stvar mog izbora, jel država ima pravo na to da me natera, da li mi to uopšte potrebno, da li će to meni da se desi, da li će pojas da me zadavi, da li ću stradati u slučaju požara zbog pojasa i sl. Znači, to su već davno ispričane teme u državama koje danas imaju jako dobre rezultate. A znate kako je sad situacija? Situacija je sad takva da ako vi odete recimo u Nemačku, sednete pozadi automobil kod nekog vašeg prijatelja ko hoće negde da vas poveze i ne vežete pojas pozadi, gledat će vas jako čudno. Dakle, kod njih pojas je već stvar kulture. Kada se nakašljete, stavite ruku na usta, a kada senete automobil, vežete pojas. E, mi smo, nažalost, još prilično daleko od toga. Zašto? Nije naš narod lošiji od Nemaca, niti od Šveđana, nego prosto mi nemamo tih 40 godina sistemskih mera da nas država ubeđuje, odnosno da nam menja stavove. Vi nemate ništa o vezivanju pojasa, niti u vrtićima, niti u osnovnim školama, niti u srednjim školama. Prvo mesto sa kojim se suočavate da vam neko kaže veži pojas, to je autoškola, ali gledajte, to su već praktično formirane osobe sa 17-18 godina, nije kod mama i tate vezivo pojas automobilu tolike godine, sad mu tamo neki instruktor kaže veži pojas, ok, on će da ga veže tamo gde zna da ima policije, tamo gde nema policije, on pojas vezati neće i zato imamo velike probleme. Dakle, moramo mnogo da radimo na obrazovanju, mnogo moramo da radimo na promeni svesti. Dakle, vratiti u škole zapravo obrazovanje kad je reč o bezbednosti u saobraćaju. Ono što isto rizično je kako se ponašaju ljudi sa decom u automobilima. Isto je to posledica nepostojanja svesti. Gledajte, ja ne znam roditelja koji ne voli svoje dete, koji ne bi život dao za svoje dete. Sve bi na svetu dao za svoje dete. A onda uzme to isto dete, stavi automobil i pusti ga pozadnje na sedište da sedi ili da leže ili ne znam šta. Znači, uzme njegov život, ovako stavio na tanjer i ide ovako nudi svima u saobraćaju. Često roditelji kažu, ja kad vozim sa detetom, ja sam izuzetno pažljiv i ja zbog toga ne vezujem dete. Ali čoveče, ne zavisi sve od tebe. Pa nisi ti sam u saobraćaju. Ok, ti si vrlo pažljiv, poštuješ ograničenja, poštuješ propise, ali recimo da ti dolazi iz suprotnog smera neko ko nije pažljiv. Neko ko isto recimo ima malo dete, ali mu dete već 3 dana ima temperaturu i zbog toga 3 dana nije spavao i čovjek u sred vožnje zaspi, pređe na vašu stranu, šta ćemo onda? I vi ne možete da ga izbjegnete. Prosto imate situaciju u saobraćaju gde vi ne možete da uradite ništa, osim u trenutku da se pomolite Bogu, da stegnete volan, to je to. A šta ćete da radite ako pozadi imate nevezano dete? Dakle, nemojte vi da sudbinu svog deteta stavljate na tanjer, nego lepo vežite dete, stavite ga u bezbednosno sedište, daj Bože da se ništa ne desi, ali moramo da budemo spremni na to da ipak u saobraćaju ne zavisi sve od nas i da može da nam se desi nešto ružno. Pri tom vrlo često stav roditelja je sledeći: ok, vezujem dete kada idem na neki put, kada idem na selo, kada idem na more, ali tu 100, 200, 500 metara, pa što bi ga vezivao? Pa čoveče,
ko ti garantuje da neće posle 50 metara da te neko izleti s poredne ulice da te udari? Ko ti garantuje? Jel vredi da se kockaš dečim životom na 100-200 metara? Gledajte, znači, roditelj koji vezuje dete stalno, njemu treba najviše 15 sekundi da dete veže. Nemojte mi samo reći da mi je teško da potrošite tih 15 sekundi da vežete dete, pa makar i na 100 metara. Sad ste u situaciji da objašnjate roditeljima kako da sačuvaju prosto svoje dete. I zato kažem, potrebno je vratiti u škole svakako obrazovanje kad reču o bezbednosti saobraćaja. Koliki su izgledi da to bude neki obavezan predmet u budućnosti? Sada toga nema, ali prosto, da li se o tome razgovara? Godinama pričamo o tome da treba uvesti saobraćajno obrazovanje, ali ne na način da vi učite detu šta znači koji saobraćajni znak i zeleno znači kreni, crveno znači stani. To se radi u školama i neko će vam reći, pa mi imamo saobraćajno obrazovanje. Čekajte, nije to to. Vi, decu, osim pravila saobraćaja, morate da vas pitate. Znate šta to znači? Dete prvo što shvati kad postane svesno i ode u parkić, on nauči vrlo brzo šta je njegova igračka, šta nije njegova igračka. I vrlo brzo dete nauči da svoju igračku štiti, da brani od druge dece, a onda nema nikakav problem da uzme tuđu. Onda vi kao roditelj treba da mu objasnite, ako uzimate tuđi trotinet, morate da pitate, morate da ga čuvate, ne smete da ga bacate i slično. Znači, vas pitate dete da svoju igračku čuva, a da tuđu poštoje. E, onda to malo prebacite na teren saobraćaja. Znači, dete morate vas pitati da čuva svoj život u saobraćaju, a da poštuje tuđi život, da poštuje tuđe vreme, da poštuje tuđi prostor. Onda nadgrađujete te stavove, pa onda dete tu kažete, gledaj, trotoar to je tvoj prostor, kolovoz nije tvoj prostor, to je tuđe, kao tuđe igračke. Kad izlaziš na kolovoz, možeš da poštuješ automobile, možeš da budeš svestan da nisi na svom i da se tako ponašaš. Kada si na biciklu, biciklistička staza je tvoja, ali kolovoz nije tvoj, trotoar nije tvoj, on pripada pešacima. Onda idemo dalje, onda učimo decu koje su opasnosti. Ako planiraš da pređeš ispred autobusa zaustavljenog kolovoz, pa pešačkog prelaza, moraš da budeš svestan da te vozač ne vidi i da vozač kad te vidi već nema vremena i mogućnosti da zaustavi vozilo. Objasnite deci, dete, ne može automobil da se zaustavi u mestu. Treba mu određeno vreme i određen prostor. Zbog toga ne smete izletati na kolovoz, jer vozač i da vas vidi ne može da stane. I onda polako idete, idete i na kraju tek dođemo do pravila saobraćaja i onda djecu učimo šta znači crveno, šta znači zeleno i slično. Gde smo sada po tom pitanju? Konačno smo krenuli sa time. Posle godina i godina molbi i apela krenulo se sa time, Ministarstvo unutrašnjih poslova i Ministarstvo prosvete su uveli za sada određen broj časova u 4. i 6. razred osnovne škole gde se priča i o bezbednosti saobraćaja. To je malo, to nije to, ali to je dobar početak. Znači, to je za sada još uvijek jedan pionirski poduhvat, ali konačno smo krenuli i nadamo se da će to sistemski ući i takođe u srednje škole i u preškolske ustanove, s tim što to već nije naše područje, ali definitivno smatramo da postoji prostor ne samo da deca uče o bezbednosti saobraćaja, već da imaju opštu bezbednost, dakle bezbednost i što se tiče protivpožarne zaštite i opasnosti na vodi da, i sve ostalo. Uništavanje saobraćajnih znakova je takođe još jedan dokaz da mi baš nismo saobraćajno, nemamo tu saobraćajnu kulturu, nismo osvešćeni u tom smislu. Ja nisam mogla da verujem kad sam našla podatak da ljudi, ne znam, kradu saobraćajne znakove, prave od toga, ne znam, lopate, delove kapija, merdevine i ostalo, da li peku moguće? Papriki i slično. Da, još kažu, tako su, takve su paprike najbolje, da. Pa jeste, evo, vi ćete recimo ukrasti znak stop, jer vam treba da ispečete paprike, a onda će doći neko iz Švedske, ko dugo nije bio u Srbiji i ko je malo zaboravio, jer gledajte, često se kod nas kaže, pa svi mi znamo koja je ulica glavna, ko ima prednost, da je ova jednosmena i sl. Međutim, dovoljno dođe jedan koji ne zna, recimo neki naš iz Švedske, koji je malo došao da ovde poseti tetku koju dugo nije video i došao je čovjek, zna da mu je tetka tu negde, gleda levo desno, vidi nema stope, čovjek prolazi i nalazi mu sa leve strane kamion, udara ga i naš čovjek iz Švedske ostane na mjestu mrtav, a dete mu ostane invalide. Zašto? Čovjek nije video stop jer ga nema. A zašto ga nema? Pa zato što je neki tamo naš dragi sugrađanin ukrao taj znak da bi pekao paprike. Ili precrtavanje znakova, ne znam, žvrljanje, pravilnje njih funkcionalnim. Prvo, ajde ne pričamo o onom stepenu svesti, ti znakovi ne padaju sa neba,
ti znakovi nisu poklon iz Švedske, Nemačke, te znakove kupuje opština Stara Pazova za neki novac. A opština Stara Pazova takođe ne bere pare sa drveća, već prikuplja novac od poreza, prikuplja novac od privrede i ostalo. Dakle, kada ukradete ili uništite neki saobraćajni znak, vi ste uništili nešto što je kupljeno od vaših para, što je kupljeno od para vašeg komšije, vašeg prijatelja i ostalo. Ajde prvo da krenemo od toga, nemojte uništavati to, jer je to naše. Ova država više nije ni po Turcima, ni po Nemcima, ova država je naša i opština Stara Pazova pripada ljudima koji njoj žive. Signalizacija takođe pripada ljudima koji njoj žive i nemojte uništavati. Druga stvar, zbog toga što vi uništite saobraćajnu signalizaciju ili prefarbate ili na bilo koji način učinite nevidljivom, sutra može poginuti neki čovek, može poginuti neko dete. Budite svesni toga. Dakle, ovo nije preuveličavanje, ovo je stvarnost i mi, nažalost, imamo veliki broj poginulih, pogotovo u raskrsnicama, gde iz nekog razloga nije bio znak stop ili obrnuti trougao ili taj znak nije bio uočljiv iz nekog razloga. Dali ste mi odličan uvod za Staru Pazovu i za lokalnu samoupravu. Pretpostavljam dok ste dolazili da ste primetili su sada putevi ovde. Dobro, ima dosta investitora što negde ide jedno sa drugim, moramo imati dobre puteve samim tim i nema tu takvih slučajeva baš sa tim znakovima. Ali mene zanima kakva je situacija u Staroj Pazovi kad je reč o bezbednosti u saobraćaju. Meni se čini da su ovde ljudi malo staloženi kad je reč o vožnji ili mi se samo čini. Pa ako u odnosu na Srbiju, nije tako loša situacija. Može se reći da je opština Stara Pazova, ako gledamo taj takozvani javni rizik, među boljim opštinama u Srbiji. Sa druge strane, vi ovde imate prilično izražen problem sa biciklistima. Dakle, u Srbiji je svuda najveći problem, to jest najviše stradaju vozači i putnici u automobilima, a kod vas je odmah na drugom mestu, prema podacima saobraćajne policije, su dakle biciklisti. Takođe, ako pričamo o starosnim kategorijama, kod vas su mladi u saobraćaju prilično ugroženi i dosta stradaju. Kako se to rešava? Pa rešava se pre svega obrazovanjem. Dakle, kod vas je definitivno neophodno u Staroj Pazovi mnogo raditi na saobraćajnom obrazovanju i vaspitanju i na kampanjama, dakle, pre svega ka mladima i ka biciklistima. E sad, ono što mi još želim pomenuti, ste bicikliste, ste apelovali na bicikliste da obloče svetliju garderobu, da bi bili vidljivi u toku noći vozačima, ali oni ipak nešto ne slušaju. I u toku dana i u toku noći. Što ste učljivi, to ste bezbedni. I kada je u pitanju saobraćaja nevažno pravilo da treba da slažete boje, da izgledate elegantno. Ne, u saobraćaju elegancije nema. Pričamo za bicikliste, za motocikliste, za pešake, za decu i ostalo. Dakle, gledajte da budete što očljivi i u toku dana i u toku noći. Dakle, svetlija garderoba, narandžasta, žuta, crvena, jarke boje. Ako su u pitanju noćni uslovi, onda da na sebi imate nešto što odbija, odnosno reflektuje svetlost. To su one svetloodbojne trakice, privesci, možete naravno obući onaj klasičan žuti prsluk. I kako god to izgledalo, bitno je da vas vozač što ranije uoči. Jer što vas vozač ranije uoči, to ima više vremena da izbjegne kontakt sa vama. A sad kako naterati ljude koji voze poljoprivredne mašine, recimo u seoskim područjima, pa nemaju, ne znam, svetla, ili dešava se često da se tu nezgode, da ih vozač iza ne vidi, onda oni kažu, eto, nas zaustavljaju, ne znam, one sa Audijem neće, koji voze bez te automobile, oni misle da sve je prosto okrenuto protiv njih. Pa kada, koga god da zaustavite, on će naći... Kao ne smaju ove druge da zaustave. Da nekog druga, pa to je predrasud. Uzmite malo, pogledajte novine koliko poznatih ličnosti malo, pa neko bude uhvaćeno u alkoholisanom stanju ili slično. Poznatih ličnosti koje voze vrlo skupe automobile i Audi, i Mercedes, i BMW. Pa čekajte, kako sad oni su uhapšeni, a policija ne zaustavlja skupe automobile. Zaustavlja, naravno. Ali to je neka predrasuda koja nema zaista nikakvog osnova. Sa druge strane, gledajte ovako. Vozite traktor. Vi morate da imate žuto rotaciono svetlo, morate da imate oznaku za spora vozila, to je onaj trougao, verujem da poljoprivrednici znaju šta je to, morate da imate ispravna svetla, i poziciona i napred farove. Izlazite na kolovoz, na put, niste osvetljeni. Vozač se kreće brzinom od 80 km na čas, koja je dozvoljena na putova naselja. On će neosvetljen traktor uočiti negde na 26. metru, znači na 26 metara od automobila, sa 80 km na čas, automobil ne može da se zaustavi.
vozač ugleda, neosetljeno recimo prikolicu, preduzme naglo kočenje, forsirano, a on neće se zaustaviti, udariću prikolicu i recimo da može čovjeku da pogine devojčica od 13 godina koja je na mestu suvozača. Imali smo vrlo bizarne situacije da recimo čovjek prevozi senu u prikolici, neosvetljen traktor, znači nema ni pozicije, ni žuto rotaciono svjetlo, ima onaj direk što mu viri sena iz gabarita prikolice, znači vozač uočava traktor, kasno, počinje da koči i pet putnika u vozilu, četiri putnika bez ikakvih povreda, a devojka koja sedela u sredini na zadnjem sedištu mrtva na mestu zato što je direkt proletao kroz šofer šagnu i pravo njoj u glavu. Taj čovjek koji je vozio traktor je dobio, čini mi se, 3 godine zatvora. Na suđenju, kada je od strane rodbine upitan zašto nije imao žuto rotaciono svjetlo, u tom trenutku košalo negde oko 600 dinara, znači pitao ga je član familije, čoveče, moje dete je poginulo zato što ti nisi imao rotaciono svjetlo od 600 dinara. Zašto? Koji čovjek je slegao samo na vreme, rekao, ne znam. Ajde sad samo zamislite sledeću situaciju. Mi često pričamo i sa poljoprivrednicima i vrlo često se među njima čuje stav kao, pa dobro, zašto vi tražite od nas da mi poštujemo baš sve propise? Pa mi smo, znate, seljaci, mi nismo u prilici da poštujemo propise, mi smo samo traktoristi, zašto vi to tražite od nas? Ja njima vrlo lako objasnimo, gledajte, neko će poginuti zbog toga što vi niste osvetljeni ili, recimo, iznosite blato na kolos, poginut će motociklista. Da li vi mislite da sutra u sudnici možete da pogledate sudi u oči ili majku poginulog motociklista i da im kažete, pa dobro, ali što se vi ljutite na mene, pa ja sam samo, znate, poljoprivrednik, traktorista. Ej, ostaće majka bez deteta, ostaće dete bez roditelja zbog blata na kolosu. Nemojte to raditi, dakle, ne može vas osloboditi od odgovornosti za ubistvo nekoga to što ste vi poljoprivrednik. Svako od nas, i biciklista, i traktorista, i motociklista, i pešak, i vozač automobila, i kamiona, ima svoje obaveze i ima svoju odgovornost koju mora da nosi sa sobom. I evo sad mi se prosto nameće i sledeće pitanje, pešaci, o tome smo govorili prije emisije, pešaci automobilisti na pešačkim prelazima gde niko nikog ne poštuje, dakle, dešava se često, evo što mogu ja da potvrdim, da niti pešaci gledaju da li se automobil zaustavio, niti automobili gledaju da su pešaci prešli ulicu, znači jedna opšta nezainteresovanost i neko podrazumevanje da neko treba u tom trenutku da se zaustavi i da stane. Kako sad, kako ljudima prosto to, nekako govorimo o Beogradu i o Slaviji, tu je negde možda najbolji primer. Pa, podcenjujemo opasnost. Kod nas, inače, to podcenjivanje opasnosti je jako problematično. Opet se vraćamo na obrazovanje. Ovde mnogi ljudi imaju svijest da, recimo, pri brzini od 30-40 km na čas oni mogu da zaustave automobil u mestu. Mnogi pešaci drže takođe da automobil može da se zaustavi u trenutku kad se nalazi na 3 metra od pešačkog prelaza i da pešak može da stane bez problema. Jer razmišlja pešak, on će da stane. Ne može da stane. Dakle, pešaci, dužni ste pre nego što stupite na kolos da se uverite da to možete da učinite bezbedno, čak i na pešačkom prelazu. Znači, uvek ste dužni da se uverite da to možete bezbedno da učinite. Na pešačkom prelazu pešaci nesporno imaju prednost. Ukoliko dođe u nekoj normalnoj situaciji do toga da automobil udari pešaka, da, sigurno će biti vozač automobila odgovoran za to što je učinio. Ali zna se ko izvlači deblji kraj. Znači, kada dođe do sudara automobila i pešaka, neće automobil u bolnicu, ići će pešak u bolnicu ili na groblje. Tako da, dragi pešaci, ok, pešački prelaz jeste mesto gde imate prednost, ali opet morate bezbedno dok prelazite, slušalice, znači ne smije da budu na obuva, mobilni telefon u džep i onda gledamo levo desno. Molim vas, važna stvar, decu, učite, vaspitajte, kad prelaze kolovoz, da ne gledaju levo desno samo pre nego što stupe na kolovoz. Znači svo vreme dok prelaze kolovoz, dok ne pređu na drugu stranu, da gledaju levo i desno. Imamo veliki broj stradala dece, stradalih pešaka uopšteno, u situaciji kada se jedno vozilo zaustavi da propusti pešaka, pešak krene, a onda drugo vozilo kreće da obilazi, odnosno da pretiče ovo vozilo koje je stalo i dolazi do stradanja. Tako da vas molim
deci objasnite kada prelaze, sve dok ne pređu na drugu stranu, moraju da budu vrlo pažljivi i da gledaju levo desno. Novi zakon o bezbednosti saobraćaja predviđa nove kazne za nasilničku vožnju. Sada, šta to podrazumeva, šta se podrazumeva pod nasilničkom vožnjom i uopšte koliko ste zadovoljni primenom ovog zakona koji je stupio na snagu, ako se ne vrame, 3. aprila, tako, 2018. To je upravo tako. Nasilničko vožnje postoji još od 2009. godine. Kazna se praktično nije promenila. Ona je dalje od 30 do 60 dana zatvora, plus 15 kaznenih poena i najmanje 9 meseci zabrane upravljanja vozilom. Nasilnička vožnja je jedan opšti institut koji možete primeniti na različita ponašanja u saobraćaju, s tim što zakon navodi 5 određenih ponašanja koje se sigurno tretiraju kao nasilnička vožnja. To je ukoliko u naselju vozite za više od 100 od ograničenja, u naselju više od 90 ako prekoračite brzinu, van naselja više od 100, ukoliko imate više od 2 promila alkohola u organizmu, ukoliko pretičete kolonu kada je neisprekidana linija i ukoliko prođete na crveno svetlo dva puta, najmanje dva puta u razmaku manjem od 10 minuta. U praksi najčešći vid nasilničke vožnje sada alkohol preko 2 promila i primećuje se da tamo gde je sud odmah reagovao, gde je odmah osudio i uputio na izdržavanje zatvorske kazne pijanog vozača, tamo je jako smanjen broj alkoholisanih vozača u saobraćaju. Dakle, tamo gde su sudije odmah upućivalo zatvor, to se pročulo, znači eksplodirala je ta vest na lokalu i generalno su svi se uplašili i onako, otprilike su samo ljudi koji zaista imaju ozbiljan problem sa alkoholom ostali u toj sferi da sednu za volan sa preko 2 promila, dakle to su ljudi kojima je potrebno lečenje, a svi ovi koji su imali onako naviku da odu negde na neko slavlje, da izađu u grad i slično, oni su sada malo se primirili u tom smislu, ali tamo recimo gde sudovi nisu imali takvu praksu, tamo nemam baš neki rezultat. Sada kazna i nije samo zatvor, nego i društveno koristan rad, jel tako sad je i to... To jeste predviđeno kao mogućnost u zakonu, međutim u praksi se to baš i ne sprovodi. Sa druge strane, i u retkim slučajima kada je nuđeno okrivljenom da mu se tako izrekne kazna, okrivljeni nisu pristajali. S tim što mi trenutno na raspolaganju, konkretno pričamo za Beograd, imamo nekoliko opcija, čini mi se gradsku čistoću, gradsko zelenilo i nešto slično, a nije suština u tome da neko koji vozio sa preko 2 promila, da ga vi pošaljete da skuplja lišće u parku. Nego suština da ga vi pošaljete tamo gde će on videti kakve su posledice onoga kako se on ponaša. Dakle, da od urgentni centar, da tamo bude neko ko će da pomaže, da ode u centar za rehabilitaciju, da pomaženim ljudima koji su ostali invalidi zbog toga što ih je udario pijeni vozač, da u mrtvačnicu na kraju krajeva, pa da vidi kako izgleda kada dovezu telo nekoga koji je ubio pijeni vozač. A suština kazne jeste da vas promeni, ne da vam se osveti, nego prosto da posle te kazne vi kažete ja neću više ovako da se ponašam. Imam samo još jedno pitanje za kraj, jedan savet vozačima, sada u toku su godišnji odmor i kao što smo rekli na početku, stvaraju se veće gužve i veća mogućnost prosto da se dese neke saobraćajne nezgode, tako će biti sve do septembra. Jeste, i nemojte da vas iznenadi gužve, nemojte zbog toga da se nervirate. Budite spremni da će biti i veća gužva na putevima, i na naplatnim rampama, i na graničnim prelazima. Nemojte se zbog toga nervirati, jer ta nervoza može skupo da vas košta. Nemojte da imate, nemojte kiša. Da pomišljate da nadoknadite izgubljeno vreme na naplatnim rampama ili na graničnim prelazima time što ćete voziti brže ili ćete ulaziti u rizične preticanje. Sa druge strane, mnogi će krenuti na godišnji odmor, pa će se možda nervirati zato što su isplanirali da u 14.00 uđu u apartman, jer im tada počinje aranžman. Nemojte to da radite. Dakle, gledajte, cela vam je porodica u automobilu, ukoliko pogrešite, to ćete skupo platiti ne samo vi, nego cela vaša porodica. Nervozu, otvorite lepo prozor, izbacite napolje, vežite pojas napred, vežite pojas pozadi i srećan put. Hvala puno što ste bili gost emisije Komentari Stare Pazove. Hvala vama. Poštovani gledalci, pazite kako vozite i pazite na one koje vozite. Prijatno večer, vidimo se sledeće nedelje.